Savez za školski sport Srbije u saradnji sa Olimpijskim komitetom Srbije već četvrtu godinu za redom organizuje školski sportski dan u okviru Evropske nedelje sporta. Zadovoljstvo nam je što smo sad u Pirotu, u petak smo bili u Prijepolju kod manastira Mileševa, sutra idemo u Žabalj i preko sutra u sredu idemo u Suboticu. Ova manifestacija je zamišljena da se deca upoznaju sa zdravim navikama života, da se bave sportom i imamo plesnu radionicu, atletske poligone, a u okviru svega toga je i kulturno-istorijska radionica gde obilaze znamenitosti u gradu u kome smo, pa smo tako ispred ove Pirotske tvrđave. Da vam kažem, mi sa Pirotom smo, mislim, dugo godina sarađujemo i mnoga državna školska takmičenja su se ovde održala i uvek nam je zadovoljstvo da se vratimo u Pirot. Tako da nemamo nikakvih problema.